putem broja 066 906 915, kaže, evo ovako, bar piše tako, jako veliki odrodni klizište na putu Banja Luka Kneževo u mesto Ljubačevo, šofer je, tako se potpisao neko. Potom kaže put Foča Sarajevo prohodan bez zadržavanja i evo još jedna, kaže magistralni put Doboj Derventa neprohodan radi izliva oborinskih voda u mesto Rudanka. Tako je baš napisano, ja sam znači velike padavine su tamo bile i taj put Doboj Derventa neprohodan. Upravo smo dobili tu poruku. Još jednom vas posjećam na broj telefona 055 228 11 228 412, ja sam otišla na jedan drugi telefon, a nećete mi meni zameriti, upravo ga gledam. Dakle, 228 112 442, to je telefon putem kojeg možete da se uključite u naš program.